muškarci su vrlo jednostavna bića i kad ti kažu nemoj, neću, to znači. Dok žene zaista imaju tu foru, znaš, šta ti je, nije mi ništa. Hoćeš, neću. Mislim, komplikovane smo i volimo da pravimo dramu od svega. Strašno je lepo i družiti se s muškarcima zato što je kod njih sve mnogo lakše i mnogo jednostavnije. Kod žena je sve